Ja što se radničkog tiče iz ovoga što sam pratio što radite i tako dalje, ja sigurno mogu da kažem da lično vi živite za radnički, a ne živite od radničkog. I mislim da je benefit za radnički da ima neko ko prati rad radničkog, uzima znači izjave fudbalera, da ne kažem utakmici, pa svako voli da kažem da se to čuje, da se vidi. Imate Piroćance širom sveta, vaš portal je takav da ja gde kad odem na more ili kad odem negde, ja ujutru po defaultu otvorim portal, šta se dešava u Pirotu, bilo gde da sam, u Srbiji, van zemlje i tako da, znači imaš ne između ostalog i o sportu, ne samo o sportu, o svim stvarima pričam. Prema tome, ne znam šta bi drugo rekao. Možda će vas iznenaditi pitanje, mada smo o tome razgovarali, ovo je van ovoga, nije digresija, tiče se mene i mog rada, pošto ste pomenuli. Ja sam od predsednikovanja Aleksandra Ćirića pa do poslednje utakmice doživljavao dosta toga neprijatnog na stadionu. Ljudi iz radničkog i neka službena lica tamo su čak i fizički me ometala, napadala, i mi smo razgovarali, ja još uvek razmišljam, to je kao da tužim porodicu, da podnesem tužbu za maltretiranje, za ometanje na poslu. Da li je osnovano to? Pa, znate kako, mislim da jeste, i opet tu ne razumem razlog da se nekome ko je osvedočeni prijatelj radničkog, koji afirmativno piše znači o fudbalskom klubu, o utakmicama, prati, recimo samo na koliko ste vi utakmica bili u Pirotu i van Pirota. Imam preko 2.500 prenosa. Upravo tako. Znači ja verujem da nema stadiona na teritoriji Srbije gde vas ne znaju. Nema. Da niste bili, pretpostavljam. Prema tome, i to nije u redu. Opet kažem da ne pričamo s pravne strane. Ljudski i pošteno. Nema razloga da vam se zabranjuje da ono što radite, što dobro radite. Znači, šta je tu loše? Propratiš utakmicu, uzmete izjave, fotografišete igrače. Znači, pa to ja lično smatram da je u interesu popularizacije sporta i popularizacije radničkog. Ja sam doživljavao traume, ja sam maltretiran, na neki način mi je ugled pred ljudima bio ugrožen. Pa dobro, ja sam vidio jednu vašu sliku kad ste bili iza rešetaka. Da. Pa me je podsjetilo na situaciju kad odem da posetim nekoga, mislim vrlo neprimereno. Kao da sam bio u zatvoru. Pa otprilike. Ja još uvek nisam odlučio, ali vi kao vrsni advokat srpski smatrate da imam osnova da tužim radničku. Pa znate kako, vi ste... Ja ću vam dati dokaze materijalno. Vi ste na neki način ometeni u vršenu svog javnog posla i na neki način diskriminisani. Ja sam tamo službeno lice. Zašto vi možete, neko može, vi ne možete. Da. Svatate li me? Da. Znači, ali opet kažem, nema razloga da se stvara taj jaz. Ako je neko, pa vi ste o radničkom pisali i radili kad verovatno ovi iz uprave 90% nisu ni znali šta je radnički. Nisu bili rođeni možda. Pa verovatno je tako. A od malena da kažem, još... 53. godine pamtim radnički. E pa, baš tako. Dovoljno. Hvala vam lepo, evo pružam vam ruku, hvala na svemu. Pažim.